Ovo nismo očekivali, iako ljubav Cveta Teodori je otkrila da njih dvoje još ne žive zajedno, te da ne planiraju uskoro da uzmu stan, jer moraju prvo da prežive vezu na daljinu. Ne živimo trenutno zajedno, ali kao da živimo. Kod njega smo ili kod mene, tu smo, ali ne planiramo da uzmemo stan u ovom trenutku da bude zajednički. I on treba da ode da igra gde god to bilo. Ja ću mu biti podrška. Plus da vidimo da li ćemo izdržati tu daljinu, da li će to da funkcioniše, rekla je Teodora. Ona je bez problema odgovorila i na pitanje kad sebe vidi kao porodičnu ženu u braku sa decom. Za jedno 3 godine, rekla je mlada pevačica.